Svaki kombajn koji će učestvovati u žetvi mora da prođe određenu pripremu, što poljoprivredni proizvođači dobro znaju i primenjuju. Često se može čuti od proizvođača da je dobro pripremljen kombajn pola posla u žetvi. Da bi ovaj posao bio kompletan, neophodno je da se još prođe provera ispravnosti i protivpožarne bezbednosti koju sprovodi nadležna opštinska komisija. U vreme žetve opštinska komisija za pregled poljoprivrednih mašina i kombajna koja će vršiti žetvu i ove godine na poljima Šidske opštine obilazi sve naše sopstvenike kombajna i poljoprivrednih mašina i pregleda ih u svrsi njihovog bezbednog i efikasnog rada samoj žetvi. Ono što je prevashodni zadatak komisije je da pregleda ispravnost vozila u smislu opremljenosti protivpožarnim aparatima, zaštićenosti pokretnih delova na samom kombajnu koji bi eventualno mogli da budu izvor nekih nesreća koje su se događale. Zatim, da li su ispravni, podmazani, sređeni, ali u smislu da ti delovi koji treba i da budu podmazani ne budu masni i skloni samozapaljenju. Ovo neka ukupna ispravnost vozila koja je naš predmet rada i pregleda i svakako želja da i kao i prošle godine žetva i 2024. godine prođe bez ikakvih problema, odnosno da se žetva obavi na pravi način i efikasno. Opštinska komisija za pregled kombajna pred žetvu ove godine radi u sastavu Zoran Mišić, Nebojša Subotić i Tihomir Stamenković. Do sada je pregledano 60 kombajna, a u ponedeljak 17. juna tehničku ispravnost poljoprivrednih mašina vršit će u Erdeviku, Binguli i Ljubi.